umjesto da to izvadi sve ispod mosta. A ko je to? Čije je to? Gde su sekli? Iza kafane, odmah su sekli. Aha. Možda će prodimat pa će vidite, ali pogledajte dole šta je. Pa to sad ne može voda da ide dole. Ja sam od malo pre, evo i sad sam čizme sam obul i slezo, ja sam mislao da mogu da ga izbacim. Ono je toliko dugačko, ovo ima, pošto je žalosna vrba. Aha. Od 2 metra i više dužina ono, pa to se uplelo i ne mogu da ga iščupam i da ga izbacim. A s koje strane možemo da vidimo šta je sečeno? S vaše strane? Otude. Otude. Hoće li oca se ljuti? Nek se ljuti ono. On je trebalo to da obezbedi da me baca dole u reku. A s vaša, gde je vaša kuća? Pa tamo je, druga kuća od ove. Aha. A jesmo mogli od nje? Ali? Od vaše kuće da snimimo, ne vidjeli se. Ma vidi se od, ovdje, da vidi se tamo gde je pečeno. I sa ovu, njegovu stranu obale očistio je, to dolaziše tu neki ljudi, sigurno je protiv. A od našu stranu gore, sve si se duo na ogranje, sve tako stoji. A plus toga što ovo je najviše dole rizično ispod mosta što je nabio. Pa to može zaustaviti vodu i da vam nekad napravi problem. Sve ima da napravi to. Evo gde je tečeno. A to je veliko granje sečeno. Debilo. Velike vrbe su bile, to su ogromne vrbe bile. A to je sad sečeno? Pa pre desetinu dana je seko. I sve bačeno dole. Eno, pogledajte na onu stranu koliko je granje tone i neće da pride da kaže uzmite pa ga vi pomerite. Pa ne, ali oni su rekli da će da čiste taj deo. Dobar dan. Da, evo pokazuje mi gospodin. Evo, gledajte. Oni su sekli i sve bacili tu. E, da očisti korito, on je ispod most sve dole. Ovo je, čovjek snimi, evo. Ja on ne še ti snimi. A ovo tu, to je isto. Pa to je od ove vrbe, tu je pala jedna velika vrba, baš i oni su i ograsrili. I na vašu stranu. I ostalo. Pa to nije naše sad tamo, ali ne. Pa dobro, da. U reku je, do onu stranu. Pogledaj, tu ima cijele tu granje. Imamo problem, ulazi nam u kotlarnicu, ulazi nam u vodu, ajde, dođite dole. Molim? Dođite dole. Ajde, dođite tamo. Idemo s one strane da vidite. Isto da snimite s one strane da se vidi. Sve ispod mosta, to toliko je mnogo granje odvuklo dole. I otišao si taj čovek i gotovo. Pa šta je oca kaže? Dosta niko ne kaže, on neće mi da čuje, kaže. Prednjite, kaže, pa očistite. Pa niste vi dužni očistiti to. Pa ne, ali... Ma ja sam jutro čizme uzeo i... Ali nema ga komšija. Mi se dogovorimo zajedno to da izbacimo ispod mosta što je. Ali ja sam ulezo i pokušam. Pa kako možda uđete, s koje strane? Ma tu sam sišao, merdevine sam stavio, pa sam sišao dole. Ali ne mogu uopšte da ga izvučem. Toliko je upleteno. To treba Sreten Savov da dođe. Ma, zvali smo njega, on kaže to nije i njegovo nadležnost. Što mene, kaže, vi zovete? Pa smo zvali načelnika za komunale Bobana. Boban koji je. Bojan Pešić. Bojan Pešić ili kako. Sad sam ga ja zvali da dođe ovdje. On je rekao pre sat vreme dolazi odmah. I sve sam tu, čekao sam da je ovdje. Tu sam na ulicu, čekam da dođe. Sad sam mu poslao poruku. Idemo s ono strano, da snimite, da vidite isto kako šta je na muku obranju. Slobodno je. A to je još jednom ranije bio problem, sećam se. Gledajte, šta je?
Gledaj gde je tu dovlačio čak ranje, gde je do... Ivo, tu da gledaj. Evo, ovo sam ja vukao onu granu. Pogledajte koliki je ovo, ne mogu da ću izvučeno.